Ajčin sahranjena je na Novom groblju u Beogradu. Porodice, prijatelja, kolega, ali i više hiljada građana pop zvezda Ksenija Pajčin ispraćena je na svoje poslednje putovanje. Od poznate pevačice oprostila se i njena izdavačka kuća City Records. Da poverujemo da si negde zbrisala, onako da iskuliraš od svih i čekat ćemo da nam se javiš čim stigneš. A dok odnekud opet ne dođeš, nedostajećeš. Sve već nedostaje do beskraja i nazad. Znamo da čuješ sve ovo, zato ti nećemo reći s Bogom, ne želimo, ne umemo, ne možemo. Znamo da si ljuta što plačemo, jer znamo da si tu i nikuda ne ideš. Sklonila si se samo dok sve ovo ne prođe, vratit ćeš se. A do tada ti se sakri, mirno spavaj i ne brini, čuvaj nam leđa i ne daj nam da potonemo, a tebe neka čuvaju anđeli, volimo te. Evo tema